nekoliko nedelja. A šta ćete da radite ukoliko uporedo sa izborima bude zakazani referendum o statusu Kosova? Pa ja sam to pojasnio u razgovorima sa puno predstavnika stranih ambasada u Srbiji u ovom trenutku da nemoguće je da se bilo šta važno odluči u Srbiji dok smo mi na ulici. I nemoguće da se bilo šta važno odluči u Srbiji u trenutku kada vam Srbija protestuje. Kako i na koji način će se ti protesti dešavati? Dakle, to će biti iskazi građanske neposlušnosti. Ali doneti nekakvu odluku u situaciju u kojoj država nema političku artikulaciju, u kojoj nemate opoziciju u parlamentu, u kojoj imate ljude koji protestuju i iskazuju svoje nezadovoljstvo štiteći svoje elementarna prava, tu nikakva ozbiljna odluka ne može se donesti. Dobro, ali ja vas pitam šta ćete da radite ukoliko budu uporedo sa izborima, ukoliko bude raspisan referendum. Ako se to bude dešavalo tog dana, a vi ste u bojkotu izbora. Dakle, ako smo mi u bojkotu izbora, kao što sam rekao malo pre, prosto ne mogu da verujem da će uopšte moći da se održi bilo kakvo izjašnjavanje. Dakle, vi ne verujete da bi tako nešto moglo da se desi? Ne verujem da je uopšte moguće da se tako nešto desi. Ali imate strategiju ukoliko se ipak desi? Kao što sam rekao, sad pravimo strategiju za to, na tome Savez za Srbiju intenzivno radim. Eto, mislim da sad nije trenutak. Može referendum da bude adut vlasti da privoli opoziciju da izađe na izbore? To sad uopšte nije tema, kako rekao, referendum ili glasanje, na kraju kraja sve je to izjašnjavanje građana. Bilo da su izbori ovi, oni, ili sve izjašnjavanje građana i ne vidim nikakvu razliku u tome. Ne postoji tu nekakav dodatni adut. U ovom trenutku naša država nije demokratska, u njoj nisu slobodni mediji, u njoj ne postoji bilo kakva mogućnost da se ozbiljno razgovara o bilo čemu. Tako da ne verujem u to.